Sereno. Grada Sančas. Ja baš sad cepo s mojim jednim drugom. Digli se 300 poena. A šta, iz dva gema 300 poena. Gledaj moj live, brate. Šta sam ubacio? Ne čujem te ništa. Alo, gledaj moj live, brate. Šta sam ubacio? Ne čujem te ništa. Stavi creative čas i gledaj moj live, šta sam ubacio? Šta si ubacio? Sad će da ješ. Je li igraš i dalje na kontroleru? Ivak, da. Gledaj. Sviču si se? Da, gledaj. Sad kad ću bacio donacije. Ne. Sub goal. Ne. Ne znam, nešto. Možda hand cam, ne znam. Jeste hand cam. GG, jeste handcam. Malo ga smanji. Smanji ga i stavi ga skroz u levi ugao. Ajde, sad da radim, čekaj. Evo je, lok je sad. Čekaj. Sad ima. Evo se nije učitelj. Sad ima je live, brate. Još malo, samo još malo. Čekaj. Kao random iguana, znaš, baš ga smanji onako. Sada ima je live, brate. Nemoj ovom. Još malo, samo još malo. Čekaj. Kao random iguana, znaš, baš ga smanji onako. Sada ima je live, bukvalno kontroler ovdje. Nemoj ovom. Još malo, samo još malo. Čekaj. I sad ga smanji. Smanji. Jest. Sad je bar dobro. Jel ti izađe kad te neko saba? Ne znam da li to sad izgleda. Sad je bar dobro. Ajde, klikni red. Jel ti izađe kad te neko saba? Ali mogu na PlayStationu da stavim kad mi se neko saba? Beše, može? Možeš nekako, ne znam kako biš. A jao, jel možda mi pomogneš oko toga? Hoću baš to da imam, mnogo mi se to sviđa. Znam, ali ne znam kako to da stavim. Možda mi pomogneš posle da... Da nestavim to. Samo nemam pojma kako. Okej. Jer sam to od uvek žela, to sam od uvek žela. Ja moram da namestim da mi tu donacije, ne znam kako to da ubacim. Ali imaš PayPal? Lazar zna kako da ubacim donacije, sabove, svašta. On nešto kad mu obrati streame, na kontrolu njemu stream freeze. Ne znam da što se to događa. A kad on streama ne freeze? Da, ne znam zašto. Ma, došao jedan lik od nas kući, nije skidao masku uopšte. Dva gledalca na live-u. Mhm. Poz za tebe, kogod je na live-u, poz. What the fuck, failo sam da bledu tu jednu. Kogod je na live-u, sabaj se i molim te lajkuj. Ne. Ne. Please, poslije ljudi stavljam ono za... Kao, kad se neko saba da mi izađe, znate.
Odmah sam pukao 400 meca na ovo kurčenje, sad ti ne znam. Samo piše new subscriber. Ne, ne, izaći će new follower ili new subscriber, siguran sam, stak su GTO je to izlazilo. Pa stak su vratili one na konzoli. Pa na konzoli je bio streamo zbog neke igrice koja je bila... Imam malo neke sranje, a moj brat ima jedan bredobar. Ču umro? Mam, am I adopted? Ken, ken. Dobra, ali moraš da mi pomogneš oko toga, tog zvuka i to. Ja se ne mogu tebi da se popnem. Gdje? Ajde ovo da završimo, pa to ćemo, igraćemo do 10, pa ćemo da tu nam, da probamo da namestimo, ako ne može, jebi ga idemo da igramo arenu. Jer to bi ba... A? A? Ne mora, ne mora, siguran sam. Pa i da ugasim, nema veze. Really? Pao sam. Devil no waste my time. Waste my time, B, A. No, na konzoli... A ne, ja vrati na konzoli stvarno dobro igram za konzolu, iskreno. E, pa to su neke reči nebitne od koga da si na konzoli igrao loše, a ovdje da kidaš. A ko zna, to mi je rekao neki ovaj prijatelj, join a party, pa sam ga ja ado nešto. Duxi se nešto zvao, Duxi, nemam pojma, sam ne znam ko je on. A u osam sam mogla klasiku, hard bull. Hitnu te 72. No, zero match! Skočio sam u vodu! Ne, skočio si u vodu. Ja sam. A? Ja sam dobio mikro... Ja sam dobio na odavisku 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 odavisku. Ne, failo sam triple. Molim! A pa kontrola! Ne, zabavno intro, trenut. Sarma, znaš kakva je? Kupus, kupus, kupus. Ovo 44. Tate, ćeš ti ovdje da ostaneš? Na terasi si? Okej. Ne, ne, bre. Chill, ne. Ne, htio sam da krenkamo na intimzu. Uuu, znaš kakav za... Zabulo mi, brate. A najbolje kad ti na PlayStation ostro zabodi i ne možeš da bude. Ja sam kao loš... Znaš ti kako sam loš kucam? Ne znam, znaš kako ću budem postao dobro. 34, GG. A kad bi ti ušao u boks i dao glavu, dobiti 12. Ladno, neće, najgore. A najbolje kad ti onako zauzno opet učin. Ne, ti imaš vodu.
Daj, zašto imam toliko malo meca? Ti spao? Da. Gdje je najbolja igrica na svijetu? Alo, ja igram s jednim likom kreativ i lik me, ono, krene da me vodi. 2-1, bura, zato što mi ono intro bio očan, 100 pinga sam imao. I on kaže, Mato, priznaj da si loš. A ja ga šitam uvek, a dobro. Ladno, sad bi ti izlazio nego sam imao ovo map my made by Pandville. Ne, zašto kada te failam, ono, koliko je? Sad moram da se spuštam, brate, dole. Ne, ti si na haju. Zašto sam se ja sad spustio? Da, jebote. Ping mi očajan, paket lost ogroman. Znam, brate, ima si samo šiba. Buraz! Šta je s ovom retardiranom igricom više? I mrtvim PlayStationom, brate, zabil da mi i... Ću niko tajet. Čemu padem? Koje vrste na item zavoliš da buildaš? Mitro. Retaker. Bura, znaš koliko meca imam? 200, ti? Ladno, nije htjelo da mi... Glesim. Vidim, ja ti gledam snim nego sam gutišao. 32... E, ajde, čekaj da... Da, šta je bro? Dobro, onda lokujem nešto. Da, igram ako smiren. Ne mogu da igram clean, brate. Moram da igram brzo, ono. Ne mogu clean, ja ne volim clean da igram. Molim! Kako te nisam full boxao, jebote? A daj! Pit kontrola, sam se daj. Alo, znaš što mi je moj drug rekao? Ja mu kažem kao... Benji, Fishy i Savage igraju na Evropi, kao, zato je nemoguće uzeti skoro pare na turnir. On kaže, i moj drug kaže, što ti daješ, oni igraju na NA istu. Ja kažem, ne, igraju na Evropi, zato što je lakše, na NA istu su mnogo teži igrači. On kaže, e, nije tačno, oni igraju na NA istu, Savage. Namjerno, namjerno su onda bi uzeli pare, oni igraju na Evro, na NA istu, znači lik. Se pravi, pametan, a svaki turnir Benji ova igra na Evropi. Full box. Kontrola! A kako sam ti lepo, brate, boxo, bam! Rajhim piko, bam! Koliko imaš vebaca?
V-Bucksa. 200? Ja, brate, stotka. Kad ti poslednji put uplatio V-Bucksa? Ne, ja ti putem svojim. Ты мне на пол бокса накрыл. Памятание бить легко, пить на какку. Ma ne, ja sam tu! A ti mi nisi dao, alo, tri meča se ne računaju, tri meča sam pao od full damage-a. Uuu, kako clean triple jebot. A ono, najgore kad ekstra uradiš triple i posle najgore uradiš double. Uuu, dinka, može. Crack si me. Ajde sad da mi pomogne što da uradim. Ne mogu, brate, sad. Još ja nemam pomoći. Samo što misliš da bi trebao da idem? Broadcast settings i onda advanced settings ili view comments. Include video from PlayStation camera and broadcast camera video settings. Audio sharing, možda je to to. Display message, comments to speech like community. Što nam posliješ, to moraš na kompjuteru. Ne, moguće to back, može, znam da može, to je backy. I Stax kad igra na PlayStationu, je streamuje na PlayStationu. Da, pojaviti se na kompjuteru, ali moraš preko... Na PlayStationu, ali moraš preko kompjutera. Dobro, kako je, znaš kako? De, znam, to... Šta ću ti kažem? Šta da kucaš na YouTube? To pa sledo. A? A daj jeba. Vajte, si vidio koliki je shop danas? Hm? Si vidio koliki je shop danas?
A vidi, jeste to... Ne, kako to Beki radi, jebot? Oh my god, on Beki. Vidi, Beki je uz... Ima frižider! A Beki nije ništa posebno. U krevetu, na stolici, drb putio za joystick. Nije ništa posebno. Imamo tu igrice. Znači, da, ima dosta igrica. Znači, ovo je doslovno najskuplji dio mog svijeta pura. FIFA 1, 2, 3, 4, 5, ima još 15, samo ne znam ti nije, nekaj sam izgubio. Izgubio FIFA. Da. Većina moj brat. Ma, izgubio lik igrici. Gdje hoće da idemo? 500 kuna, to je nekih 80 eura. 500 kuna, 80 eura, dvije ljudi. Kregic. To su slušalice. Lik ima Razer Kraken, su najgore. Ovo su bilo. Izvini. Izvini. Onda tu imamo laptop koji je star 8 ili 9 godina, nisam se osnovio. 8 ili 9 godina, vidi kakav laptop, ne seri bre. Prije četiri. Opa, obojica mrtvi. Da. Dođi da se šildamo. Koliko sam dobar! Lol. Dođi, dođi, brzo, brzo, fajtiš, alo. Filipe, dođi da se šildamo. Helimo se. Gore. Dođi gore. A dobro, nema je samo do... Pa ti! Alo, gdje ćeš sam? Ima! Ja imam 3 metra, 5 metra kao u mrtvoj. U ovom. Krijao mi metku iza pampa, ako imaš daj. Imaš? Gdje, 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 gdje? Otvaraj, otvaraj. Evo glik, evo glik! Lik je na lami! Dvojica na lami, moramo da ih ispušamo. Snajper, snajper! Više ih je, buraz. 25, 25, 25 dva puta! Dole charge, ja moram po charge. Ma znam, moraš ti na meni isto uskoj. Dole, dole, dole. Da, dobre. Ispod, tu sam te. Češ pump? To je to zapravo. Charge, ovo, to jest. Evo ti charge. Dođi da si splita metkove bre. Evo ti sve. Zamolio bi vam samo da lupite lak. Gdje ti Filipe sam? A, bura s kontrolerčine, očekivano. Opa. Rašuju me, rašuju me. Šta dođi dole, pušaju me jebo.
on boksa me. Lik umro. Lik ima 17.000 subscribera, mnogo loš. Dobro jutro i dobrodošli novi live. Dobro jutro, 6 sati. Sekunditu se, onda je upalim će. Da pozdravim ljude koji su došli na live, koji me je došla notifikacija, ako je došlo. Ne, ne sad, ne sad. Kenan, ne, zrljepak. Dobij pozitivno. A kako njemu to izlazi? Rade koji se najs. Moram podat. Ma tri najmanje. Ajde, džije. 100 ljudi već na live, ovo te odakle mu to... A ne znam odakle njemu stvarno toliko gledalca. Aha, crack shot it. Ne, brate, jednostavno. Jel ti sebe čuješ duplo? Ne. Sjabao sam prst. Da, sjabao sam prst. A sad, ja ne znam, brate, kako ti imaš 300 saba? Rejdu te. A? E šta ti si... Koji klip? Ulazi manjem streamer... I njemu si ušao? On kod mene ušao sa... Ninja 09. A kao? Ja gijem za frate. Vidio si. Moraš na mene. Rip sam. Lik mi ušao u boks. Da, lik mi ušao u boks. Uzimam zid. Slijedite moraš. Bravo. Neću mi poslu, imam pištolj. Igri se preloša, ja sam mislio da mi je M-ku u ruci, znaš? I držao sam, nisam ga pucao, ja sam mislio da mi je M-ku u ruci, znaš? Alo? Ne znam, brati. Mislim da mi je M-ku u ruci i ja držim. Ja vim ne pucam ga jebote, ja gledam šta je ovo. Ono pištolj, što pištolj kad ne držim neće da puca, to me nervira jebote. A, boli me prst. I samo jedan gledalac mi je na live-u i to ko zna ko je, to mi majka verovatno. Oh my god. I ne mogu nikada da postanem dobar youtuber, pogotovo sa svojim internetom jer imam 60 pinga. Ja sam 60 ping ovakav player. A? Buraz, ja ne mogu da streamam lepo, ružno mi izgleda stream. Pa, mislim da mi ne izgleda. Izgleda ti prava po stream. Pa, Buraz, ti si PlayStation, ja sam PC. Malo će lepše skrigano na PC odigli. Ne znam da li da se switcham na kontroler. Na kompjuteru sam bolji. Buraz... Adam, samo
Jevo te ušu ti gala na stream koji kurac. A šta si stavio na stream pa ti ušao? Fortnite Mountain Live. Sad se gala. Sad Markonic! Gdje ćeš? Misli? Mi plezamo cijeli dan i noć. A ne može, meni cijelo, meni je na streamu samo jedan, dva gledalci, to je to. Jok, meni nije, meni je nula, brate, cijel dan. Ali imaš 400 subova. Si ga prešao. 300, 300, 300, 300. Ima tak. Skroz gore lik. Najlepša igrica na petu, to je to! A da ga crafty number 2 pick, it's nice. Znači da sakrim da ne možeš da mu trži. Ti ga kito barem. Trstat će me, trstat će me! Da. Full shield je. Ma najjača igrica. Mi živiš više. Idem ja da igram Tetris. LOL. Idem ja da idem Tetris, hvala. Ajde, sad da spiljamo malo. Igramo isti skin, ovaj. Ne. Ajde, stavi daj, samo minut. Evo. Stavio sam. Jesam stavio? Nisi. Daj, piše mi ono confirming. Znaš ko je Mr. Beast? Oni kupuje pizzu za 70.000 eura, boli ga kita. Evo, palim laptop, šta mi da, bog. Možda će da gledat u stream na laptopu, da nabijam gledanost. Laaa. A ne mogu da izađem u rekomende, to je najveći problem. Ajde, valjda ću postati kao Becky. LOL! Becky. Očajan playera, koliko ljudi ga gleda. Cijeli dan i noć. Gde hoćeš? Idemo onda krat. Mape ima 1000 bre. Filipe, ima gdje ja si plav, ja baš nisam. Šta? Šta si rekao? Ako 1000 ispušamo gift ti skin. Ma da bre, to ne može ni... 100 kilova nam treba, samo da znaš. Pa ne, brate, in ovaj game. Danje se li završio. Dođi Filipe! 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 Filipe pozadi! Filipe! Filipe! Ova si neka, sluši. Šta si rekao za moje potopne? Nita, nita, jedan kuzi, pa ne pa peka. Tactical! Tactical, tactical! Možeš dođeš tu tako.
Da. Hila se. A da, dok ja slušim s ove. Ma da sam, brate! Tu sam, jebote! Ma dvojica, neš jače, bre! Hoće drugi white, brat. Puši ga, bre! Right hand, so we go. Gold trooper, ladno. Stavim skin, stavim tryhard. Četiri like imam na streamu. Ja sam imao tri u... Tom što sam počeo. Četiri like, alo. Igramo isti skin. Nekam se plaćao kod mene. Kod mene. 10 like. Ne, seri. I koliko ljudi te gleda, mene jedan. Pa u četiri komentara. Zdravo, da hoćeš kreativ, stvarno si dobar YouTuber. Češ arenu? Pa hvala. Stvarno dobar YouTuber, to užba, ušlo ko zna ko. A neki kid, 10, nula razgledeš. Si mi ti lajko live? Stvarno dobar YouTuber, to užba, ušlo ko zna ko. A neki kid, 10, nula razgledeš. Jesi mi ti lajko live? Jesi mi ti lajko live? Da. Dobro, jedno četiri lajko. Pleasant! Si igra Brawl Stars nekad? Ma, 18.000. Ovaj sad. Udu pušku! Da, jebate, što mi ne reč? Hilam se. Pušam ih. Medi se. Jedan paket los ogroman. Samo snajper imaš. Mrtvi. Rašu nas. Dvojica, buraz. Najjače. Pazi, tražit će mrtve uglove. Odakle? Sliđa nam je došao lik ladno. A ti ne pa...
pazi, brate, ti vidiš, brate, da... Šta sam vidio? Samo sam vidio bam bam bam, ode health. Pogledaj na moju live-u, lik se sakrio iza. A vidim skinove. Ne, ja stavio jel. Ne, ja stavio neki skin, ko zna koji. E, najveći tryhard kombinacija. Ovako. Ovako. I ovako. Ali nećemo push neko mjesto nego. Ajde, kemp prvi kemp. Pa da, to ti kažem. Znači, kako bi se dobio pojene, znači, malo bi tako nešto pojene. Dobro, nećemo u gledalo me, tri korisnika sam gledao jedan. Dao sam ovom liku moderator, on spama rat. Ladno ima isto prezime ko ja. Koral! Alo, kad što više komentara na kliku, tu ćeš da imaš više rekomendacija, jel da? Odvojeno tebe. Ja sam novi doktor. Ne, ne smiješ da umreš. Pičku materinu. Moram da se minijam prvo. Neki lik je nabio 300 komentara na mom streamu. Jem. Gdje je da ga snajpam? Ti treba mini? Da, neki... Ne, bre, daš ti mini i šitam ih za... Tu su oni botovi! Dođi po mini je pa ga šitam. Ne. Što sam sad ja kriv, brate? Oto sam znao. Šita mi, brate, botovi će njih i onda ću ja da dođem, čao. Gledaj, sad su mrtvi.
Ladno sam ga blanko, je, znaš, gledam sad stream i vidim da sam ga blanko. Jesi tu, Filipe? Tu sam, brate, nerviram se. 400 komentara je nabio lik. Smaraš sa chatom, brate, fokusa igricu. A čab imam CV, jebeni. A nisu tu! A tamo ti je lik. Gledaj nazad. Ljubit van ti je iza, možeš? Iza? Nice. I bacam ti dva minija. Ne, imaš tu minije. Ne bi rekao, ja vidim da su try harderi. Tu imaš dva minija. Oni su vjerovatno rekli kao, o, free killovi. Rebooto sam te, brate, šta da radim, da te čekam. Nije ovo, brate, turnir. Hoćeš da begamo, imam pepper. Hoćeš da begamo? Ti pepper. Nema šanse da te pogode. Big. Evo ti big i zeleni. Evo popit big. Eno se, eno se. Eno se. Popi big i cepamo ih. Pa ne znam, ja bi. Pa ne znam, bolji su sigurno. Nisu bolji, imaju bolji loot, više meca, sve. Full shield, verovatno. Vidi, vidi retarde, vidi retarde. Pogodio me. Krekan, gori 60 belo, 60 belo. Mene lik sa raketom pogodio, alo raketom. Ja, brate, ušao mu u box, lik je full shield bio, ladno, full shield, jebano. Daj, brate, nisam ja kriv što smo sad umrli. Nisi kriv, ono ne znam, brate, kako da dignem poene, 600... Pa... Sam pao, brate. Mutan si samo da... Može. Retail idemo. Više.
Gdje je retail? Poslednji, najs! A sad si ti umro prvi? Ova strana. Niko ne ide, najs! Tome ti pričam, sad sam. Pa to ti kažem. Ako trebamo, draj. Sam to pingo, najs! Zašto je tako igrica okrutna? 30? Pa da, to ti kažem. Lol, to ti kažem. Ne, imam normalan ping, na primjer sad imam 60, ali zato žute crtice i sve to. Pa to je kao loš internet. Retail je baš dobro mjesto za low key. Low key ti je kao da izvikijaš mjesto i poslije cijel end ništa. Igraš kao pičkica end. Postoji Viki i Luki. Viki je sve da Viki je. A, Luki ti je. A? Bauntao sam nekog. Vidi gdje su likovi. Jedan četiri čak splash. Iskreno, bolje što sam ih bountovao. Zato što gledaj. Pa ja bih rekao, zato što vidi gdje su. Gdje je mini? Mogli bi da ih izlowkijamo, a? Dođi na short flashove. Ja bih da ih vikijamo. Češ ti da baciš? Ajde ih vikijamo, nek ide kurac. Nek' ide kurac. Buraz, nemoguće, imam plavi tak ako ih šadne, ubijemo, nećemo nikad. Oni su vjerovatno failali keti. Šest čak plašen. Brat, ako ih šadne, ubijemo. Big. Šest mini MBB. Ne, brat, ako sad umremo. Alo, mi moramo ih uvijek. Taj skin je baš dobar, ali ja nemam PlayStation Plus. Buraz, po skinu bi rekao da su provi. Ali po imenu bi isto rekao da su provi, ali... E, hoćeš da odemo? Aj, nemoj da ih pucaš, nemoj da ih pucaš. Češ ti da odiš ili ja? Šta? Au, još, štak splasha. Aj se splashom, aj se splashom. Dođi. Aj, idem na Fortnite tracker, čekaj.
sakriću, sakriću se, evo. Nemam, nemam. Ma moramo da vidimo kakvi su. Brate, oni su vidjeli. Pa da, to je fora. Oni sad vidjeli da lutano. Ček, ček, ček. Sad ću dihnu. Ali ja pušim, ja pušim. Pa dobro, nemoj sam da puši poslije da se iznerviraš. Brate, dođi. Reci ako ih vidiš, imam snajpe. Pusti Fortnite tracker. Dobro, pustio sam. Da, ti kuziš Fortnite tracker i afrika si. Da, sad kada biješ snajper, ja ću bilo zmeru. Lik ima 400 vinova i sad je... Ima earning 400 eura. Sjajno. Samo to mogu da kažem. Dobro, te vinove je možda na farmu u ovom... Alo, znam da su. Tu su. Sve će sad da se smanji i smanji krug, ja znaš? Na minut će da bude najmanji krug i to. Nema sam. 400 vinova je. I 400. Niks. Stvarno. Na vrp kapu, na vrp kapu. Gde se zvao rokan bre? Aj, da ga trzamo. Preka bre! Šta je bilo bre? Ko ima running bre sad? Ko sad? Šta je bilo bre? Dance, dance, bitch, dance! Aha, kiti, kiti, kiti! Cheaton bre! Šta je bilo? Ima im stvarno earnings. Ček sad da ima ovog drugog koliko ima earnings. Ubili smo liko za earnings i malo. Ovaj drugi je bot, zašto vidio da snajpaš? Ali ti stoji u mestu, ladne, znaš. Ček da pronađem nego, evo ga, FN Mickey, evo ga. On... On je PlayStation, valjda. Ne postoji, taj njegov prijatelj, kao da mu se izbrisao. Alo, lik 400 euro running, 400 vinova, shit, on hard. Jesi tu, alo? On ima 400 vinova u... U običnim solusima. Da, na World Cupu ti je prvih 5200 euro. Nije 5, 15.000, 5. Dolazim, u šope, on će boli neki. Lik gleda u nebo, please, dobro. Samo u zonu uđi, ne smijemo da zonu fajtamo. Tarpaj, tarpaj. Evo ja duplo tarpam. Lol, duplo tarpanje, to niko ne rade. Da, idemo ovako lowkey, ali ako umremo jedu. Poći mene, poći mene, kliš. Idemo, idemo. Solo je, nije solo, nego se... Oh, jebote, šta? Projelik. Provi solo. Napravi box do boxa. Nemam, kukao sam da bi došli tebe, ne vedi. Vidi, vidi retarde. Nisim da. Bro! Šta je?
mater. Imaju chargeove. Urso, voli prima! Voli pingui, pingui. Neki heal, neki heal, ali imaš? Ali imaš neki heal, alo? Obojica po mini, obojica po mini. Ritali se, pičke! Dobro, pušti, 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 pušti. Ma idem u rift, idem u rift, idem. Brate, GG. Pičke jedne, paćeničke. Bravo, ovo si ekstra odigra. Brate, ubili likove s Earningsima! Ove si ti uništio ko pičke! Ne, ne, ovaj game je dosta bolji. Tu imaš onih Anthem chest. Ode mi chest, šak, šest čak splaša. A lik ima bolji ping, uzom iz idis prve, jebote, ovi tek imaju Earnings. Ovi tek imaju Earnings. Jesi na kontroleru, da? Ma šta sam uradio? Gdje, dvojici su si krekao, da? Krekao ja na... Nice placement! Haleluja, ovi game smo skupili koliko? 80 bodova, da? Dobro, idemo još, idemo još. Treba mi shield. Propao si? 185. To je da Fortnite, da siguran sam. A puno sam umi! 70 pa 300. Jer on tamo likovi voze boat. Oh no. Ovo nije lutano, big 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 big. Što bi ga? Nadostom ja jednom imam tako loš internet da uopšte Fortnite nisam mogu da igram. 700 pinga, konstantno. I mi smo uzeli drugi, razumiš? Evo ti Pepper. Pojdi, pojdi. Ne mogu da te gličano mi sve. A sve 600 pinga. Nemo mi onda da lowkijemo, a? Ja bacim ove geskena. A još isključili pesak, jel? Kao se stojiš s macima, ja 5, 4, 1. Isključili smo, nema više peska, da. A ja vidim danas to pesak, ove se krenu lazi da je tu pesak. Ja se iznervirao, brate. Halo, ubili liku s Earningsima, shit on. Nek imaš 400 minuta, 400 evra uzeti. Ovi retardi uzeli. Pukli tigrica. Isključi live onda. Gde? Gde su lik? Ovo, tamo su lik. Češ da balon tamo nekog. A to je troll namerno. Evo glik.
Edo ga snajpam. Krikan, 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 krikan! Nema, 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 nema! Aaaa, šta mi je uradili? Nije ovo škrip. Buras, kako mi malo falilo da ga snajpam. Boksa ide ti to. Ovi double snipaju retard. Tebe sam. A meni kreći sada buguje, znaš. Pa nije ovo bre Scream, ja sam igrao Scream sa zna koliko ljudi. Eliminated ovaj, izgleda je bio neki noob. Au, buras. Kako mi hard, drop hard pet. To ti kažem. Zato što je ovo polu screen, ali nije screen. Mesto i pomerio se. Imaš metkova za snajper? Da. Mogu da dobijem. Ja sam 5 od 0. Da krenemo, a? Da. Idemo malo napred i boks. Ovdje boksi. Ma ne, ne, pusti, boksi sam ovdje. Ma bounta ako hoćeš. Ali vidiš da, ove likove će da bounta, vidiš. Da. Šta si ti rekao? Ove lik je već leba, grmanunu. Sad ću njega da tražim. Ne postoji GRM NUNU. Na Fortnite ranki. Sljedeća zona će biti opasna, ne znaš? Vidi ga ovaj što hoda! Znaš što imamo mali FPS? Imam 100 bukala FPS. Malo stekana ti zbog ovog bijela mapa. Da, ima puno rokova ovih i isto. Što pet krekam? Tamo pozadi, ali koji kjede? Ovaj grma nunu vidi... Koji kurac? Koji kurac? Među kurac, među kurac. Ma šta mi li kuradi sa jarom jebat? Beži, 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 nema da pušaš. Ono, free revive, free revive, free revive. E sekundi. Ne, pa mogu si! Beži, beži, samo beži. Bio je free revival, dobro. Vidi, vidi, naravno. Pa nema gore igrica, nema gore igrica za Fortnite. Dobro, koliko smo uzeli? 2-3 kila i... Dobro.
i uzeli smo top 6 i top 7, znači 150 poena u plusu. Dobar je ovaj game bio. Malo izgubio sam jedan like. Radi sam nego loading content. Sekunda, kao da igram na keyboard i tastaturi. Oh! Oh, brate, sad će... A bio je free res, jebi ga. Ma nije. Da si pre kre... A ne, da si pre krenuo, da si ostao, jebi ga, ne vas. A ne, bi viš da nije, bolio ga kurac. Da nije to taj. A, slušaj, ja mu došao, brate, snajpo ga 105, ajde, jednog lika. Bio, brate, i snajpo sam drugog, i on mi izgledao, bam, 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 čao. Ajde, ajde, dobro mjesto baš. U, na početku je, ovdje ćemo sad umremo. Ma ne, bra, Erika, koga boli koga se. To je najgore mesto. Glavna live kako ide, ide jedan duo. Kako sam snajpo ovog lika, jebati, jebao sam u kevu, 262. Da, možemo piši to. Znaš kako sam play uradio? Na tebi sam. Bam to sam ubrat. Beži, beži, ukora. Pa daj, brak, bolje da sam ja uzu taj kill zbog jelta. Je li imaš lipo? Problem u tome što ja sam nema meni. E, ovaj lik kog smo ubili, znaš, ovog od 400 euro earnings. Lik ima 4,5 kak mena ubili. Ne znam kako je upao s nama u meč, ali... Ja mogu da... Mogu da upadne nas bilo. Da. Moramo da upadne. Sar me kidaju! Ćemo da vikijemo. E, prvo ja da neke AR i počeo, pa ćemo da vikijemo.
Civitas ili zemljni čar. Fortuna. Još jedan snajper, čemu to, man? Ejem, kao ova najgora. Mogu da raidam u ljubičasti charge. Nice, ja imam ljubičasti charge. Samo moram vidim do one da upgradeam. Imam epic charm. Kliku mi na tebe. Pištolje su ove se... Bog mi nest. A brate, dođi, molim te. Tu sam, des bi bio jebote. Čeka na snajper. Ladno, čeka na snajper. Ma, ja imam kaj? Čeka me na snajp. Ma daj! Kako jebote, prvi sam... Ja bežem kurac da mi ne uzme epic chat. Da, pištolji stave se za novu power. Ладно, снимай пикчер. Сейчас он уроди. Глянь, мы с ним сейчас он уроди. Я не могу, брат, я не знаю. Ты попьешь снайпер, брат, я фри, оно. Ты же знаешь, что ты снайпер, ты зайдешь. Не, престой до снайпа, па сам я пуко и курец. Не знаю, как он не попил снайп, kad sam prvi pukao i pogodio ga u glavu. Sad ću bar da idem na stream. Ti mnogo fokusaš taj tvoj stream, brat. Pusti stream, brate, kad igraš solo se gledaj. Pogodio sam ga, da. Zašto blank postoji u igrici? Pinča, ali imam materi naprijed. On meni da glavu. Nije mogo da mi da telo. Evo, ja ti nisam lekao, da sam ti lekao. Pet lajka, jebote! Pet lajka, jebote! Buras, kako mi malo falilo. Jebote, koliko sam puta! Would you wanna like you? Šti mi? Ja beri te. Gde hoćeš? S tim mi je prebilo main. Znaš odakle opte? Znaš koje opte? Iz trstenika. Jesi 100% siguran ili iz Užica? Nije.
Nemo. A to se zajebava zbog naglaska. A nije mu naglasak kao da iznišao. Lik živi u Pičkovcu, a kao vidu niš. Likovi su kući pred do nas. Mrtvi! Fucking good! Kempaš i izađeš. Šta kempam? Došao sam, šta kempam? Plejto sam ti tamo. Znaš kako sam mu izašao i dao sam 120. Šta ono? Imaš ovdje? Ne. U, plavi charge. Dođi. Evo ti. Ne veze, uzmi bar plavi charge. Da, imam shield za tebe. Dobro, daći ti još. Evo ti još splito. E, sad već imamo šanse da ubijemo liku. A? Au, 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 moraš, moramo da obraš. A nije be ribu. Ributali se! Da, kažem ti, već si čuo. Ne. Buraz, ako ih ne ubijemo. Da se je na haj, hoćeš na haj? Koji kurac? Moraš na mene. Ne želim da ponovo vrame. Evo su na mene. Krekan! Ma pikex bre! Pikex osnovu. Koji sam ja rater pikexom lika? Cause you wanna like me. Šta sam uradio? Pickup skill, šitam. Easy man. A? Vajt nemam. Naćemo. Aha, evo ga. Indeed. Ili ako hoćeš da umreš pa da te ponovo revivam. Časta li budeš, časta. Harpoon gun. Would you wanna like me? Evo ga še jedna kitom. Ok. Me. Did you wanna fight me? Bitch, where are you? Ne! E, hoćeš plavi AR? Ajme. Bautu sam likovi iza nasu. Ne smemo da ih vikijemo jer ti si.
Ladno ne postoji. Mene nije pred. Namjerno da bi mi nikovi gledali. Ako hoćeš možemo da idemo na ovo da ih čisto pogledamo. Ja idem na ovo čisto da ih pogledam da im kako su. Ja ne znam kako da kontrolišem ovo kako da idem. E, mini, ovdje mini. Šest minija. A, tu šest minija imaš. U kući i na podu. Vidim ih. Prilazer su. Tamo. Možemo da ih ispušamo ako hoćeš. Tek samo da... Ovo? Moramo u zonu. Koji jebe. Zašto mi se... Ispelnje na 100, 150, 200 jebote. Šta se radi, jel ste umrli? Piše mi mozgrat, nismo umrli brate, ali onaj gdje smo umrli, ali sad ono jebi ga. Sad ono igramo, idemo da ih ubijemo. Na mlađi brat mi gleda streama. Ogica uđe javaj. Evo šta sada piše Ogica? Ogita. Šta uradi? Ništa nisam uradio Ogica. A kasni stream. Ode ti sam da ti poručim. Pozdrav noge kao uđe jaj. E, plavi tak, hoćeš? A jedino da ti ponesem. Jesi tu, alo? Ti nisi fu... Jesi uzmao ni šest minija? Ode ti mi gleda tri. Pa tamo je buraz. Thanks. Tamo je, nisam mogao da ti ga nosim. Ođe ovo ne, da će da ih pušamo. Iskreno ti kažem, ja bih ispušao jabu bi im tijeli. Iskoristiti. Nice. Ajde ih ispušamo bre. Neka ide život, ja se ne bunim, moj mlađi brat Ogica je najjači. Nisu oni u tim bušu, oni su u sandu, ja mislim. Niki stoji u mjestu! Ha, mašio me. Amar kup! Nije 200, nego 1200. 200 eura! 200 eura! 200 eura, prvi hit, drugi hit, 1000. Beži u kurac! A mi smo u sandviču. A u likovi 1200 eura earnings. Alo. Da nije to malo previše para? Aaaa! Vidi član 3600. 3600. Za malo da me pogodi u nogu jebote. Imaš metak, jel imaš snajper? Jel imaš metakove? Baci. Vidiš da si rodila mama, rodila si genija mama. Če da blejimo tu? A? Vidiš šta si rodila mama, rodila si genija mama. Ogi, čitaj ću ti komentare, čak i malo da samo ispušam ovo. Oni su i dalje u zoni, znaš? Vidi. Rodila si genija mama, rodila si genija mama. Ne mene. Oni su u zoni, oni zone fightaju. Ko ih jebe? Ajde, čekaj.
Molim! Bautovan sam, ne, nisam dobro. A u šta si slučajno mašio, mongro najjače, najjača! Pa jebi ga, ovdje mašio sam lik staru mjesto iz vidu. Jebi ga. Najjača je mongro, najjače moj brat toga zovu Giljao. O, u crven mi je internet, sjebali ste. Klik. Charge, jebi, pusti. Charge. Join mi box lik, jebo mi je kjevu. Šta na tebi i na meni? Dođi na me. A i meni, znam. Ma join na mene, nerviraj mi. Na tebi sam jebote, šta misliš da sam? Nisam sigurno na nju. Pa pusti! A sa mnom, šta si šta da radim? Dobili smo placement, dobro. Ovo su neki čekam! Mrtav, bravo! Drugi čekam! Bravo kralju! Šokolad, haj! Riptali se! Buraz, šta da chillam, vidi šta mi uradili retardi. Heal neki. Cheat on, bravo. Gledaj. Lovno sam dobio full damage. Ja sam najgori player na svijetu. Nemoj, alo, ja sam free snipe. Nemoj molim te da si ko Lazar. Šta je bilo da uzao sam high pičkama materinu? Znam, gledaj me ponovo. Pusti ih! Boksaj! A u dvojica mi... Dvojno mi boks! Šta je ovo dvojno mi boks? Nisam dao 120! Bravo! Bravo! Ovo je vanič mi! Nemoj, čuvate, neću ti šta ti radi. Rašate. Ako gubiješ. Ja ću da plašim ako gubiješ. Oh my god. Brzo! Zona! Evo moj mlađi brat se hajpa je, znaš? WTF? Ogica, tvoj mlađi brat, matica, hida. A umr, med kitam se. Jesi tu pilipe? Zona je sporija od nas, samo da znaš. Ovo šta si ti? Lik je tu. Lik te puša. Skroz desno. Ja sam mrtav od zone. Da, umrit ću. Neću! Moramo ovo da preživimo. Medam, vidi koji sam ja retard. Vidi kako medam. Ne, pojedi ću snajp. Ne, ja te neću. Znam. Shiton. Imaš neki shield? To je to, ja. Alo, neko je nokan od zone, ako vidiš, trstaj. Ja sam low s mecima. Idemo na high. Što si
si im ti napravio? Skroz levo, gledaj, ovdje ćemo, a? Alo, znaš šta si im ti napravio? Ti si hard shit, ono! Iskreno bio je dobro što me revivalo, što me shakeo. Jesi dalje na kontroleru? Uuu, chest, please, big, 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 ili čagovi, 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 čagovi. Ili mini. Evo kurac, bandaži me. Rodila si genija mama mama, rodila si genija mama. Fajtaš. Pusti ga, pusti ga, boksaj se, bre. Znam, boks, on se hila. Nemaš više minija. Boksaj se. Ja idem u kovu da gledam šta se dešava. Free game, ladno. Da ga natildaš. Ne, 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 više, ne više. Onda hopiš na ekipu. Nemo da... DOBRE! Hau! Mi imamo extremely high. A sad gledamo killove! Samo da ne popijemo snipe. De, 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 de. De, de, de! Ok, ok, kill shielda! Shielda se jebote, spasam. Pas da ne popije snipe, please. 161! Dobro, dobro, uzim trs. Alo, mi ovo možemo da ne imamo. 31! 31 dobio. Fuck! Imam bandaže. Imaš med, nice. Au. A znaš što je najgore? Što mi jebeno možemo easy da vinam ovo. Alo, Jan je solo, samo da znaš. Gledajte. Nisam nijakoj kurac. Easy ovo možemo da izrotiramo. Samo da spustimo. Evo, gledaj ovo, gledaj što mi gleda. Vidim, vidim, vidim. Jel to solo? Češ ja da ga hrpunam, ti kreš da sprejaš. Tri. Četiri. Sad. Spušti se dole. Prati. Fear bouncer, nice. Alo, na meni ceo trio jebo sam. Ja sam mrtav. Ti možeš nemaći? Ne. Moram u zonu. Mini, mini, mini na meni. Gledaj mene, ja sam bug! Ja sam bug! Ti imaš extremely high. Mini, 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 mini. Filipe.
Filipe, mini, mini, mini. Nemaš, nemaš. Cepaj, cepaj. Šitam! Bravo, Filip. Filipe! Shit on! Ja sam ovog lika dao 24 tri puta. Shit on! Šupa mi je favela! Ćeš da nastavimo da igramo? Ja neću više. Nećeš više. Ideš.